na jednom raspustu sam bila gledala jedan film i rekla sam zašto da ne načitam o njemu. U filmu se govorilo o kraljičinim ljubimcima korgima, to je jedna vrsta psa. Pa sam rekla da načitam i poslije kad sam načitala mislila sam zašto da ne pošaljem kraljici. Pa kad sam ja pošaljila, bio je već ljetni raspust, malo ono kasnije, pa onda sam čekala i čekala, pa je prošlo mjesec, dva, pa sam onda otišla u Tursku, pa sam se vratila i još nema pisma. Pa onda jedan dan počela škole i onda sam se vraćala, došla sam u baštu i mama me čeka ispred vrata i pričala na engleskom. Pa onda ja, ono, mama mi da ključ od kutije, pa onda ja uzmem ključ, otvorim kutiju i izađem i pismo od kraljice. Pa bila sam toliko sredna, trčala sam, bila po sobi, poskakala, pa vozila bicikla, išla po krevetu, skakala i puno toga.